Danas je neko vrijeme u pičku, vjetar neki, pa spari na faljet. Meni prije onaj vetrić. Možda i dođem da gledam, ali neću ništa komentarišem, to je sigurno. Ma, spavaj, odmore. Treba ti samo psihički si izmoreno. Neću više ništa da komentariš. Do kraja za odrag. Komentarisar, ne komentarisar, isto vam se piše. Ma, nek me ne komentariš, ja neću. Uvijek spavamo ako se otvorim, što kako prija. Znam. Ja pokušam spavam sa otvornim prozorom, pa ovaj kupim vinom. Da. A meni ne bije znam glave. Jesi bili onaj, ko je bio od Radanovića? Tata i polusestra. Odvrat nije bio nje. Bliže on sa sestrom. Mama nije mogla, kaže tata, kaže boba da nešto. Bilo su još jedan drugar, on što je bio sa njegovim tatom, on mi izjavio saučešće. I bio je još jedan brat njegov koji mi se čak nije javio ni na svadbi još pre nego što sam ušla, jedini od svih. Sad mi isto nije izjavio saučešće i bio još jedan drugar koji mi nije izjavio saučešće. Onaj koji je poslao nadeždu da mene truje, to je, da truje ljude sa tračevima. Nije bilo. Pa nisu bili zbog mene to bez. Tako je, kako Slobodana. Što k***? A mogu oni da rade što god žele, ali Slobodan. Ja imam Slobodanovu podršku i on moju, tako da džaba im sve to. Kako je bilo hotel? Kako je bilo hotel? Ste bili zajedno sa mnom? Pa jeli smo tamo, doneli nam da jedemo. Što pričali o tome ko je bio, šta sam ja bila, šta je on vidio, pošto ja sam pola poguljena bila. Ništa. Bio kebra na tebi? Da. Bio je super. Nije opravljena dva meseca. Taj puder na... Nije, ja sam pravila, nemoj se skinu, nije puder. Nego? Ne znam, nešto treba da se skinu. Nešto je ovaj... Nije ovo puder. Ma koliko farba? Nešto što je... Nije to farba. To ovaj... Blanš, tako nešto. To je blanš. Ovo ti je blanš. E, to isto bolje. E, meni je... Ja sam... Meni je garderoba i ovo puno toga, gledaj. Svaka nosta neke te pudere, ta gomna po licu. Kako da kažem svoje majici, ako mi kao... Da. Spavala sam. Pa spavala sam ono do ujutru, sama sam se probudila, bila ono. Znam da si to već nešto pripravila. Da. Duzam ovaj. Dala je žutom pale. Ja sam skroz pogubljena. Skroz pogubljena. Sad mi je to rekla. Ajde, otešla, otešla. Bane mi duguje 6 dinara. Neki je rekao, ona dobra, ko mi dala par za bunjku. I to sam ja rekao, rekao baš mi kome sam dala par. Ne, ne, ja mislila rekao neko uzela, znaš. Puklo mi je, da. No, ono je na ćebe, ono vežba, ono. Zadatak. Sutra četvrti. Dobro će bi. A, ono? Ono kad smo vukli. Pa skakaj. 6. je Vojketu, tako, slava. Đurđov dan. A na Đaksom je rođendan? Pa meni. Koji? 19. Stvarno? Da. Tebi kad veš? 26. 7 dana. Ima neki specijal razlog slavi zabranjene kure za njih zarađenje. A mati 27. 27. Meni je subota. Zajedno slaviti rođendan. Ne, verujem, nećemo zajedno. Nećemo sigurno zajedno slaviti rođendan. Pa će pasti zvanično izmirenje 26. maja.
Pa ne, smiješno mi je što si. Aj, napravite kladionicu. Treba da napravite ono, znaš, na crto, znaš. Mi to pravite, vi na njih. Vi to radite, sad ste razlazili što mi. Ja vam umljena pesma. Vi ste dobro pa loš. Komu? Tebi? Sutra ide nova pesma napisana. Sutra ide Whitney Houston. Ja sam rekao da li da podržavam sve. Udarilo u glavu. Vanja, Minja i Jovana svi su mi bili. Vidi se što kažem ti, milion ljudi ga ja nisam videla, znaš, ne vidim. Gurali su me, znaš, ja ne znam gde više, da. Ne. Gde si pukla? Onda je riječ, verovatno. Nije, i to je bilo. I vidiš sa strane od... Gde? Kod koske. Sve to odigrate. Evo i ovo ovdje. Tako da ženska... Isporavi nožice. Isporavi nožice. Ti hlade. Ja bih da spavam. Pa to stalo dobro da te pitam, da spavaš i da ostaje. Da. Ja umirem. I ostaviti me ovako otvorena vrata. Hvala te puno. Baš mi je prijela. Vićo, drži guzicu, ostavlja žena da spava. Što, kao kopale cijeli naš. Šta ti je pozato? Ja žesto podarala Hanjinu budalce mala. Pa da, cijepala sve. Kako da kažem tvojoj majci ja... Oče me je najmjeli zjavili za očešće. Znaš, javi se u mix zoni. Ej, možda mi učiniš da ideš da ispiteš maturu pa da mi preneseš da li isto ti mi kažeš. Isto će, sad ću ja jesti s maturom. Ispričati, lezi ti, ne mogu sad doći, ali ispitat ću. A si rađeš? No, rađeš. Lezi sad, nije sutra, poslije se probuditi. Možeš biti informaciju. Tako ki ja kažu. Što je dobro? Vikrmka.